Drag moj, dobro jutro. Evo ja mali video koji ćemo nazvati naslov jer nemojte ignorirati kada vidite negdje vani bačenu kutiju cigareta, jel, prazno. Zašto nemojte ignorirati, evo reću vam zašto, što sam znao pronaći. Evo je jedna dole. Vidite, neko ispušio kutiju boća. Šta se zna desiti? Ja sam dva puta tako pronašao. Ovo je omot, jel, najlonski prozirni. Znaju ljudi zakačiti novce. 50 kuna, 200, čak i 200 bila sam našao. Ili eura, jel. Sad se puno euri koriste. 10, 25 eura, zna, i čovjek zaboravi. I ono, spontano, uzme zadnju cigaretu i zamisli se i baca unutra novci. Sad ću malo da ima šta ove. Ništa. Ništa. Evo, ništa. Ali nekad bude nešto. Ajde, dragi gledatelji. Malo da se zezamo. Nešto korisno, ipak je korisno. Pa tako. Pregledajte bačene te kutije kraj ceste, staze. To vam je sekunda, samo nogom okrenete i vidite. Eto, idemo dalje šetat pa se čujemo. Pozdrav.